I, dragi, ne, dragi, pa ide, uvuci se dragi, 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 nije debeo, a sve to ne jede, ali možda će vremenom da ga malo... Ne, ja imam malo problem, sve vreme uvlačim stomak. Pa onda kad mi pričamo. Da, pa onda kad pričate o hrani, ja prosto, ne znam, izgubim se. Pa da se mi ne bi gubili, ali može jedna pesma od tebe, ti i ja ćemo da pričamo i da pevamo. Ako može jedan sendvič prvo. Može, ne. Slušaj ovako, ti nama odpojaš jednu lepu pesmu, po mogućnosti tvoju pesmu, može? Može. Imaš za sada tri pesme, dve tri. Tvoje i duet sa Džanijem sa ovog Grandog festivala. Nastavit ćemo razgovor na ovu temu, a sada šta ćeš da lepo da nam pevaš, zašto si se odlučio? Pa evo, prvo moju prvu. Idemo sa tvojim prvencem, izvoli.